Duhovna patrola. Lucifer, svetlonosac. Ulazak u grad Vršac, pravca Pavliša, takozvani Pavliški put i vidi se prikazanje, što se kaže starinskim rečnikom, ono što je starina zabeleženo da postoji đavo i satana Lucifer. Ako postoji on i njegova kreacija, znači postoji on kao kreator i antiprincip, postoji princip, a princip je Bog. Djavo je antiprincip, zato se kaže antihrist. Protivan svetlu, protivan Bogu. Amin. Evo gde se Lukavi sakrio. Jer on je poprek. I naopak je. Sve jasno. To je to.